Ja sam Tanja. Zdravo, Tanja. Dolazim iz Smedereva, imam tremu. Imaš tremu? Dobro, polako. I odpočećemo pesmu Šta će ti pevačica, imam 18 godina. Dobro, Snežana Đurišić i Ana su ti uzeli, da. Tako? Da. To čisto da malo popričamo, da malo ti trema ovaj prođe. Da. Skromnost, iskrenost, nežnost. To je vrline pišano. Da. Mane? Šta je ovo? Sporost. Sporost? Da, mnogo sam spora. Evo, pa učiš od škole? Tako. U kojoj školi ideš? Ne idem u školu, završila sam. Ali volim da pevam i to mi je hobi. Super. I time se... Super, super. Dobro. Još večeras u ovom sam gradu, pevam za sve dobre ljude. Šta će ti pevačica, pitam te pred ljudima, sreću nisam donela ni sebi ni drugima. Šta će ti pevačica, samo ime bez adrese, ja živim u svome svetu, ja živim, imam pesme. Tanja, ja te pita nešto žiri. Šta misliš, jesi prošla ili nisi? Pa ne znam. A šta kaže publika? Hvala, imam jako tremu, samo da kažem. Nemaš potrebe više da imaš tremu.